Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam sa još jednim videom. Sveto pismo, Sveta Božja reč, za vas koji možda nemate, možete dobiti besplatno ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelo@yahoo.com, što će pisati ovde u baneru ispod videa. Zahvaljujući sponsorima imate priliku da dobijete besplatan primerak, pa ja to naručite, pošaljite vašu adresu i broj telefona, što je vrlo važno, zbog kurira brze pošte, da bi vas kontaktirao kada vam stiže paket. Dakle, Biblija, sveta knjiga, sveta reč, knjiga koja je aktuelna, to jest daleko aktuelnija od bilo kog istorijskog perioda u kojem smo živjeli, jer je ovo vreme kada se njeni tekstovi i njena proročanstva, ono što je u njoj otkriveno, ispunjava na neposredan i direktan način. Ovo vreme kada se mnogo toga otkriva i kada se mnogo toga zbiva i dešava, kada je period pred nama tog globalnog reseta, o kojem je bilo reči već u mnogo, mnogo ranijih videa, upravo je sada to vreme najsloženije operacije globalnog reseta, to je 2022. jesen, cela sledeća godina 2023. i negdje u 2024. bi to trebalo da se završi. Globalni reset podrazumeva pad, apsolutni pad ekonomije i svih tih sistema koji su do sad postojali i onda uspostavljanje novog sistema. Jer ono što se sada želi uraditi, a to je takozvani kontrolisani bankrot, država, fabrika, pojedinaca, preduzeća, svega, i znamo da na zapadu postoji institucija privremene uprave kada pojedinac doživi bankrot ili preduzeće ili država, onda se dovodi takozvani stečajni upravnik, bar je tako ovde bilo reči, koji treba to da reši. Taj stečajni upravnik bi trebalo da budu oni koji to mogu da reše, zapravo oni koji su stvorili krizu i koji će ponuditi određena rešenja i određeni izlaz, ali pod vrlo, vrlo kontrolisanim uslovima. To je ono što knjiga Otkrivenje govori, da se ne može kupiti i prodati osim koji ima žig, ime ili broj zveri. I nekako čini mi se da kriza koja sada onako dobija vrlo ozbiljne obrise, ali to još uvek nije ništa, da će ona postati sve složenija i sve komplikovanija sa svakim danom koji dolazi, kada će zahlađenje bivati sve veće i veće, jer vidimo recimo da u Nemačkoj se govori o tome da struje verovatno neće biti u noćnim satima od ne znam koliko do ne znam koliko ujutru, da tople vode neće biti, mnogi kompanije obustavljaju svoju proizvodnju i svoj rad zato što su dobili račune i naznake da će računi biti 300 puta veći, za 300% zapravo, pa onda to je zaista jako, jako mnogo. I naravno da nijedna kompanija ne želi da ide u taj takozvani minus i njima je u interesu da zatvore proizvodnju i da obustave sve, da ne bi bankrotirali i da bi sačuvali resurse, jer u suprotnom sledi apsolutni kolaps. Tako da je zaista jedno vrlo složeno, komplikovano vreme koje se sada odigrava i koje tek sledi, koje dolazi pred nama. I bit će tu potrebno za verujuće ljude mnogo vere i mnogo molitve da bi se vera svetih i da bi se sveti održali u ovom vremenu koje je zaista složeno. Ono što sada imamo, a to je da su pritisci da kompanije posluju na način na koji to države delegiraju, to jest određuju, a uskoro će biti takvi pritisci da svi moraju da rade tačno onako kako je zapoveđeno, da bi se eto taj haos koji su oni stvorili, da bi se izašlo iz njega. I ta sila koja stoji za toga, kako kaže knjiga Otkrivenje 13. poglavlje, ko je kao zver i ko može ratovati s njom zaista, postaje
aktuelna ta rečenica, taj stih iz Svetoga pisma, koje kao zver, zver predstavlja geopolitičku silu, koja ima političku moć i toliku silu i snagu da ju se niko ne može odupreti. I upravo ono što stoji iza svega ovoga je upravo ta zver, geopolitika, koje se niko ne može odupreti. Naravno, zbunjujuće je to kako je moguće da oni sami svoje države, taj zapadni svet, dovode do kraha, ali to je kontrolisani proces da bi se stanovništvo stavilo pod apsolutnom kontrolom. Test je bio, dakle, taj neki, kako bismo kazali, sa globalnom prehladom, globalnom pandemijom, da se vidi koliki stepen poslušnosti stanovništva može biti. I sada kada ulazimo u ovu zaista krizu koja će biti po svim parametrima vrlo, vrlo složena i veća nego što je bila i kriza posle Drugog svjetskog rata, upravo je kontrolisan set događaja koje bi trebalo da od strane zveri sve stanovnike stavi pod super nadzor i super kontrolu. Nevezano od toga da li će neke vlade pasti ili neće, svejedno oni koji će doći odmah iza njih će samo nastaviti te protokole. Međutim, taj faktor iznenađenja o kome sam govorio u ranijim videima je upravo to što će u tom trenutku, odsudnom trenutku krize u kojoj se svet nalazi, sam stvoritelj umešati svoje prste i onda Božja riječ kaže da će tada onemoćati naroda glavari. Baš kao što smo imali situaciju u Egiptu, ta situacija sa Josifom, koji je bio tamo, kojeg je Bog odveo pred svojom braćom, da bi ih doveo u Egipat i da bi ih sačuvao za dan kada dođe glad. I Josif je tamo sakupio hranu, 7 godina je sakupljena hrana, stvorene su velike zalihe i rezerve za 7 godina suše i gladi koja će nastupiti u Egiptu. Interesantno je da je prvo nestalo novaca kod naroda, potrošili su sve jer nije bilo prihoda, pa su onda potrošili, životinje su prodali, pojeli, poklali i toga više nije bilo. Na kraju su prodali svoje kuće i njive jer više nisu imali čime da kupe nešto hrane i naravno na kraju su sebe stavili u roblje da budu vlasništvo faraona samo da bi fizički preživeli. I taj proces koji se odigrao u Egiptu zapravo je nekako ideja, samo malo po drugačijem ključu, da se odigra danas sa celim svetom. I svakako da ove promene koje sada vidimo i svi ovi inflatorni udari, energetska kriza koja će svakako stvoriti najveći problem, to je u lancima snabdevanja hranom, kada će biti problem da bude hrane, ne zato što je nema, nego zato što se namerno stvara situacija da je teško proizvesti i ono što se sada dešava, a to je da se troše zalihe svega u Evropi što je bilo na lagerima, a proizvodnja se smanjuje i na kraju će se pojaviti viška novca, mnogo više viška novca, a mnogo manje robe i onda će biti hiper ili superinflacija i onda dolazi krah. I to je neminovno pod ovakvim uslovima u kojima se nalazimo, jer mi smo ovde imali tu inflaciju 1992-1993. Godine, ne znam tačno koliko je to godina trajalo, ali je bilo malo robe, a bilo je novca više jer je štampan i onda smo imali novčanice sa ogromnim brojem nula, pola milijarde dinara smo imali novčanicu, gotovo nezamisliva brojka, ali smo imali tako veliku novčanicu sa mnogo nula i ona danas za mnoge predstavlja lep izvor prihoda jer stranci kad dođu žele da kupe novčanicu sa tolikim brojem nula, 500 miliona dinara, pola milijarde dinara, jedna novčanica. Tako da je to zaista bilo zapanjujuće, svi su bili milijarderi na ovom prostoru, a nisu imali ništa. I upravo to je ono slika sveta koja se danas nalazi. I u ono vreme kada se sve to dešava i kada se ti događaji budu odigravali na takav način, a vidimo da se odigravaju, zaista
je vrlo izvesno da je Hristov dolazak blizu kod vrata. Za verujuće ljude, nevezano od ovoga svega, jer mi ne možemo, broj verujućih ljudi je vrlo mali u svetu i ne mogu uticati ni malo na te geopolitičke događaje i geopolitičke promene, ako je vreme milosti već isteklo, jer kako kaže tamo tekst u Lukinom evanđelju da će Jerusalim gaziti neznabožci dok se ne navrši vreme neznabožaca, i kada se bude navršilo to vreme, kao što kaže i u delima apostolskim u 17. poglavlju, kada apostol Pavle ima svoju propoved na Areopagu, kaže, Bog je odredio za neznabožački svet, za neznabožačke narode, međe njihovog življenja, dakle granice postoje, da traže Boga, ne bili ga barem opipali i našli, premda nije daleko ni od jednog od nas. I ono što je namera Božja jeste da ljudi koji se nađu u krizi, da mogu da unutar te krize donose odluke i da se okrenu ka Bogu, jer kada čitamo starozavjetni tekst, petu knjigu Mojsijevu, i tamo imamo taj, to jedno čitavo poglavlje o blagoslovu i prokletstvu, Bog je obećao svom narodu šta će sve pustiti na njega, buđa, suša, glad, bolesti, mač, ma neverovatan broj prokletstva, ne bi li se narod vratio, ne bi li se pokajao, tako da i ova kriza koja se sada dešava i koja je u toku i koja će se svakako još više produbiti kako vreme bude odmicalo, i ova kriza će doprineti tome da situacija bude super teška, ne bi li se ljudi nekako pokajali i obratili. Međutim, kada čitamo petu i šestu trubu u osmom i devetom poglavlju, to jest u devetom poglavlju knjige Otkrivenja, tamo su opisane obe trube, peta i šesta, tamo kaže i ne pokajaše se od zlih dela svojih, od čaranja svojih, od vraćanja svojih, od klanjanja idolima, zlatnima i srebrnima i kamenima, jednostavno nema pokajanja. To je fenomen generacije ljudi koja će doživjeti najveću krizu i koji ipak neće hteti da se okrenu ka stvoritelju, koji neće hteti da se pokaju i da prihvate dar spasenja u ljubljenom sinu Hristu. I tu u devetom poglavlju na kraju kaže i ostali ljudi koji nisu bili pobijeni zlima ovima, ne pokajaše se od dela ruku svojih da se poklanjaju demonima, ni idolima, zlatnim i srebrnim, ni bakarnim i kamenim i drvenim, koji ne mogu ni vidjeti, ni čuti, ni hoditi, niti se pokajaše za ubistva svoja, ni za čaranje svoje. Dakle, tu za čaranje stoji reč, a farmakos čaranja svoja, ni za bludničenja svoja, ni od krađa svojih. I ovaj svet je zaista baziran na osnovi koja nije nimalo dobra, i to, ta farmakija, to čaranje koje se ovde spominje, zatim bludničenje, krađa, prevara, svega onoga što bukvalno odlikuje ovaj svet, jer sve ovo što vidimo unazad desetleća, što se dešava, pogotovo od 2000. godine, kada su arhitekte tog novog svetskog poretka odlučile da je konačno došlo vreme da on bude instaliran, korištena je prevara, korištena je farmakija, svinjski grip, ptičji grip, pa sada smo imali globalnu prehladu, to je sve farmakija, čaranje koje treba da zavede svet, da se ljudi ne okrenu ka stvoritelju, nego da idu u tom nekom vrlo, vrlo pogrešnom smeru. I decidan je tekst koji kaže i ne pokajaše se. Jednostavno, nema pokajanja. A onaj tekst koji sam citirao na samom početku, u 13. glavi, u 4. stihu, koji kaže treći, i vidjeh jednu od glava njezin je kao na smrt ranjenu, i rana smrti njena zaceli se, i čudi se sva zemlja za zveri, i pokloniše se zmiji, i dade se oba zveri, i pokloniše se zveri, govoreći koja je kao zveri, ko može ratovati s njom. I onda u tom kontekstu sledi ono što
je zapanjujuće što se čita, može čitati ovde, i onda kaže, dano je bihu usta koje govore velike reči i huljenja, dano je bi oblast da čini 42 meseca i otvori usta svoja za huljenje na Boga, na, da huli na ime njegovo, na kuću njegovu, na one koji žive na nebu, i dano je bi da se bije sa svetima i da ih nadvlada. I tu onda dolazi priča o žigu zverinom, o imenu zverinom i o broju zverinom od 11. stiha pa nadalje do kraja knjige Otkrivenja 13. poglavlja. I nekako ovo poglavlje je predstavljalo najveći izazov u teološkom smislu da se razume šta ono zapravo znači. Ali kada se nalazimo sada u ovom istorijskom vremenu i kada imamo na umu reči Hristove gde on kaže svojim učenicima i evanđelista Jovan je to zapisao, evo vam kazujem pre nego se zbude, da kad se zbude da verujete da ja jesam. I mi zapravo tek sada kada vidimo oprise tih dešavanja koja su definisana u ovom poglavlju, možemo da razumemo šta se to dešava i kuda to ide i koji je cilj i svrha svih tih procesa koji se sada odigravaju. Svrha i cilj je globalni reset, taj globalni reset podrazumeva jedan transhumanizam, jedan potpuno drugačiji svet, potpuno novu normalnost, za razliku od svega poznatoga do sad, što je postojalo u Egiptu, što je postojalo u Asiriji, u Babilonu, u Persiji, u Grčkoj, u Rimu, u hrišćanskom Rimu koji je existirao. Ovo što se sada gradi, to je multimiks svega toga, i ono što je dominantno naglašeno u tekstu, a to je da se koristi čaranje i da se koristi upliv demonskog sveta. Tako da je moderni svet, moderne vojske i vlade imaju oružja koja su vrlo, vrlo specifična i koja se mogu koristiti na ljude, a vrlo je teško dokazati da ih oni koriste. I imamo taj jedan tekst od jedne spisateljice koja kaže da je za Boži narod vrlo važno da u tom završnom istorijskom vremenu ne bude u velikim gradovima. Zato što će veliki gradovi biti kontrolisani na mnogo različite načine, koristeći se razne frekvencije, koristeći se razna oružja koja nisu razorna u smislu kao što su eksplozivi, rakete i ostalo, ali to su oružja koja su odavno već razvijena i koja mogu da se koriste za kontrolu uma, za kontrolu zdravlja čoveka i za mnogo toga. To su razni laseri, razni uređaji koji imaju različite frekvencije. I ja mislim da u ovom vremenu ovog velikog haosa se mnogo toga koristi, ali ono što moramo imati na umu, a to je da je tvorac taj koji ipak ima kontrolu nad svim frekvencijama, nad svim aktivnostima sinova i čeri ljudskih. I on je dozvolio da se sve ovo dešava i da se ovi procesi odigravaju, da bi se njegova reč, kako je zapisana u Svetoj knjizi, ispunila u onom najdoslovnijem smislu te reči. I ono što sada vidimo i što je evidentno jasno, a to je da ako ljudi neće doći do pokajanja. Nema pokajanja, ja sam o tome u mnogo videa već govorio, zato što stanje duha ljudi je takvo. Svaki čovjek ima prostor u svom biću, u svom DNK, gde bi nama, u nama trebao da boravi Duh Sveti. Međutim, kada se ljudi svojom slobodnom voljom, to je centar u svakom ljudskom biću, svako donosi odluku za sebe i ne sme biti pritiskan ni na koga, po bilo kom pitanju, da li da ne veruje ili da veruje, da li da bude poslušan ili da bude neposlušan Bogu, pritisak može biti, ali ipak sloboda odlučivanja je unutar samog čoveka, dakle svako donosi tu odluku. I zanimljivo je da u 13. poglavlju knjige Otkrivenje kaže i varao one koje žive na zemlji znacima koje biše dani da čini pred zveri, govoreći onima što žive na zemlji da načine sliku zveri koja ima deranu smrtnu i osta živa. I onda u 16. stihu kaže učini sve male i velike, bogate i siromašne, slobodne i robove,
tim dade žig. Jedan drugi prevod kaže, učin da svi mali, veliki, bogati, siromašni, slobodni robovi načine sebi žig na desnoj ruci svojoj ili na čevu svome. Dakle, tu je reč je o tome da ta odluka ljudi ide u tom smeru. I baš kao što kaže tamo kada govorimo u devetom poglavlju da se nisu pokajali, ovde vidimo da su ljudi izabrali. Onda u Solunjanima poslanici u drugom poglavlju takođe imamo te reči, kaže, zato što ljubavi prema istini nisu primili, zato im Bog šalje moćnu prevaru. I evo, recimo, u Solunjanima poslanici drugoj kaže ovako, kaže, ne pamtite li da sam vam ovo kazivao još kada sam bio kod vas, i sada znate šta zadržava dok se ne javi u svoje vreme, jer se već radi tajna bezakonja samo dok se ukloni one koji sada sve zadržava. Bog je taj, to je Hristova služba, je ta koja sve zadržava, pa će se onda javiti bezakonik kojega će Hristos, ubiti duhom usta svoje, iskoreniti svetlošću dolaska svojega, koja je dolazak po činjenju sataninu sa svakom silom, znacima i lažnim čudesima i sa svakom prevarom, sa svakom prevarom, dakle ne jednom prevarom, nego svim mogućim prevarama, nepravde među onima koji ginu jer ljubav i istine nisu primili da bi se spasli, i zato će im moćni Bog poslati silu prevare da veruju laži, da prime sud svi koji ne verovaše istini nego voleše nepravdu. Kaže, sa svakom prevarom nepravde među onima koji žive. I gledajući ovaj svet i slušajući sve što se dešava, mi vidimo da je tu svaka prevara nepravda. Ne samo da je prevara, nego je i nepravda. I 99. bombardovanje, priča o Kosovu, i prevara i nepravda. Zatim priča o COVID-u, i prevara i nepravda. Priča sada o toj takozvanoj specijalnoj operaciji i svim tim sankcijama, nepravda i prevara. Ma šta god da zagrebemo, šta god da istražimo, šta god da vidimo, dve stvari su tu, prevara i nepravda, dominantno prisutne, i vara one koji žive i čini prevaru i čini nepravdu i vara kroz sve to. I tamo kaže da su demonski duhovi ti akteri koji doprinose tome da do toga dođe. Tako da ova kriza nije samo spoj ljudskog ludila i pohlepe, naravno toga ima svakako, ali je tu takođe uključen veliki broj palih demonskih bića, i zato je ovako komplikovano, je ovako morbidno, ovako haotično, i zato reč Božja kaže u Danilu da će biti vreme kakvog nije bilo i da u to vreme ustaje Mikael, one koji je kao Bog, koji brani narod zaveta, tvoj narod, kaže Danilu, koji brani tvoj narod, i bit će kompleksno vreme kakvog nije bilo otkako je ljudi na zemlji. Zaista, generacijski gledano, mi smo generacija koja živi u tim danima kada se ispunjavaju ona najozbiljnija proročanstva iz Svetoga pisma. Ona će biti tako ozbiljna da će dovesti ispunjenje tih proročanstva do ispunjenja najvećeg proročanstva, a to je ponovni Hristov dolazak i naravno kraj istorije greha. I zato je sve sada u pokretu i sve se menja rapidno, brzo, što je jako dobra vest. Jako dobra vest za sve nas koji poznajemo svetu reč, i tu vest, tu istinu treba svakako širiti među ljudima i pomoći im da shvate istinu kakva je u Hristu, a Bog će nas voditi i blagosloviti da možemo da preživimo ovu krizu i da možemo da ostanemo na strani istine, strani evanđelja do samoga kraja. Veliki naš stvoritelju, slava tebi neka je što živimo u ovom ekstremno složenom i kompleksnom vremenu, slava neka ti je što si dao tvoga sina da bi nas spasao i da bi nas sačuvao u danima koji dolaze, ti nas blagoslovi, blagoslovi one koji te traže, i molim te i za one koji su bolesni, da ih isceliš i učini da imamo veru i istrajnost svetih koji drže zapovesti Božje, imaju veru Hristovu,
Blagoslovi nas na našim putevima, u našem hodanju sa Tobom. Daj nam snagu da izdržimo sve pritiske s polja koji dolaze iznutra, iz nas samih, od naših prijatelja, rodbine, koji žele da nas odvoje od Tebe, ali daj da ostanemo verni do kraja Tebi i poslušni, uprko svemu, a sva zahvalnost, sila, moć i čast Tebi neka je na ljubavi i milosti, na daru spasenja u ljubljenome do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.